Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović i gledate emisiju Komentar i u prvoj ovogodišnjoj emisiji moj gost je gospodin Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Kao i uvek, on će da otvori ovu novu sezonu emisije. Dobroveče i dobro mi došlo. Dobroveče, bolje vas našao. Evo i da vam čestitam novogodišnje božićne praznike, pošto se nismo videli. Hvala. I za početak da vas pitam, da krenemo odavde. Vi ste već 8 godina na čelu, ako se ne varam, opštine Stara Pazova. To je ovako, deluje puno, ali je prošlo kao tren, pa me zanima, na šta ste ovako najponosniji i jeste li zadovoljni? Pa jesam zadovoljan, ali najponosniji sam na jednu činjenicu, odnosno jedan podatak da je 2012. godine, kad sam ja upravo i došao na mesto predsjednika opštine, građana opštine Stara Pazova bilo negde oko 9.500, tačnije 9.400 nešto u stalnom radnom odnosu, a da je danas negde oko 23.000 i nešto ljudi u stalnom radnom odnosu, građana naše opštine. Znači neki 12.000 građana Stare opštine se zaposlilo u prethodnih 8 godina. I to je činjenica koja je veoma, mislim, u principu i najvažnija, i mislim da su se te u tom smislu veoma, veoma stvari, a i u drugim segmentima stvari u Staroj Pazovi promenili. Pa ja moram da priznam da ste jedan od retkih predsjednika opštine koji ističe zapošljavanje u ovako prvi plan. Obično ljudi pričaju o infrastrukturi, o nekim drugim stvari. To jeste suština negde, zapošljavanje ljudi. Jeste, to jeste, ja polazim od toga najveći. Da našim građanima u celoj našoj zemlji je najvažnije da dobiju posao, da mogu da žive u skladu sa kako se živi u današnje vreme, da zarađuju za svoje porodice, sebe, a je sada počela je utakmica i da te plate budu što na višem nivou da bi ljudi mogli pristojno da žive od svojih zarada. Neće biti, kako je najavio predsjednik, a negde i nezaposlenost je smanjena, čini mi se, sa nekih 25%, baš u vreme kada ste vi predsjednik opštine. Pa jeste, tako je, da nezaposlenost je jako smanjena. U Staroj Pazovi na birovu ima manje od 1500 ljudi, nekih 1400 70, 80, 50, ne znam ja više, ali od toga je 1000 njih primalaca socijalne pomoći. Znači, negde 150 ljudi je onih koji čekaju penziju dve godine na birovu. Tako da, kad se sve to sabere, kad se realno to sve uzme u obzir, jako je mali broj onih koji čekaju posao na birovu. Ili socijalno ugroženih. Pa, dobro, socijalno ugroženi, to je, kako bi rekao, toga uvek ima i to je, sada je to na nekom višem nivou i mislim da ti ljudi koji su na taj način obezbeđuju svoju egzistenciju, sada upravo što se tiče opštine i države imaju daleko bolje uslove i to je na daleko većem nivou nego što je to bilo ranije. Dobro, vi ste uvek i brinuli o takvim porodicama, pogotovo porodicama sa decom i uvek ste im uručivali pomoć kad god se za to ukazalo prilike. Naravno, naravno, to je jedan princip kod nas u opštini, nekada neki preduzetnici ili privrednici ljute što toliko činimo da u tom smislu onda nemaju dovoljno ljudi zainteresovani za posao, ali to je tako prosto, mislim da kroz taj program socijalne zaštite opština se i ogleda koliko je razvijen. Evo, pričali smo pre emisije, budžet za ovu godinu je nešto viši i to u stvari značajno više, rekla bih, nego prošle godine. Ove godine je ostvareno oko 2 milijarde 350 miliona, znači za nekih 150-200 miliona veći nego prošle godine, ali onoliko koliko smo očekivali na osnovu firmi koje su novo pridošle u našu opštinu, govorimo o prethodne godine 2019. i na osnovu toga koliko smo dali upotrebni dozvola za te firme. Isto tako imamo sada plan i očekujemo isto porast negde oko 10% i naredni budžet upravo na osnovu kompanija koje dolaze, koje će dobiti svoje upotrebne dozvole u 2020. godini, koje će početi da rade na teritoriji naše opštine. Znači, očekuju se investicije, sad preposlije će biti u standardno ulaganje u poljoprivredu, pomoć malim i srednjim preduzećima. Naravno, to ostaje na nekom istom nivou. Mi smo sada što tiče male i srednje preduzeće, odnosno ona najmanja, pomažemo na godišnjem nivou sa po 50.000 dinara, nepovratno da on, to su zanatske radnje, frizerske radnje i tako slično tome. A isto tako što tiče i poljoprivrede, krenuli smo sada od ove godine da bez nekih specijalnih programa oni koji ispune uslove pomažemo direktno sa 50.000 dinara za, evo sada na proleće ćemo imati prvi program pred setvu da pomognemo našim poljoprivrednicima. Opet kažem, uglavnom se odnosi na manja poljoprivredna gazdinstva, onima kojima je to i neophodno. Pretpostavljam, poljoprivredna mehanizacija, to je negde uvek problem. Pa to je za repromaterijal, za setvu, za gorivo, za ono što je potrebno da počne sezona na proleće. A uglavnom to su u principu skromna sredstva, ali ono za opštinu su sasvim dovoljna da izdvaja ta sredstva, ali na kraju krajeva i važno je da vodimo računa, da neko pokazuje brigu i interes i za mala
i za male zanatske radnje i za poljoprivrednike, ona najsitnija i najmanja poljoprivredna gazdinstva. E, kad kažete zanatske radnje, sad me zanima koja je delatnost najpotrebnija trenutno na teritoriji opštine Stara Pazova? Pa, to je sad jako zanimljivo. Mi imamo sada dolazak, verovatno sada malo i preskačemo ono čemu ste planirali da razgovaramo. Mi smo već uveli dualno obrazovanje u našu tehničku školu. Zašto ne, to da pomenemo, to je u našu tehničku školu, gde se traži dosta sada. Znate, u Staroj Pazovi ima puno firmi koje se bave plastičnim proizvoda od plastike, gume, metala. Tu su potrebni o ljudi koji znaju da upravljaju CNC mašinama, ili sada već to su roboti u proizvodnji tih velikih firmi, i to je onako dosta zahtevno upravljanje tim mašinama i dosta je veliki nedostatak tih kadrova. Mi smo sada, kažem, otvorili dva odelenja u tehničkoj školi i sada deca polako kreću tim stopama, i sada dolazak velike nemačke kompanije MTU koja je će pokrenuti ponovo jedan vid, kako bi rekao, i novih obrazovanja, odnosno uglavnom tih poslova koje se tiču proizvodnje. MTU je nemačka kompanija za proizvodnje avionskih motora, znači bit će proizvodnje tih delova za aviomotore i tako dalje, to je znači, ali moramo tu da razvijamo znači naše školstvo, odnosno da pripremamo radnu snagu, odnosno mlade ljude koji ćemo znati time da se bave. Što znači da praktično neće morati da odlaze iz Pazove, ne znam, u Beograd ili veće gradove Novi Sad, da bi u potrezi za poslom? U principu iz Pazove se jako malo odlaze za potrebi za poslom. Čak i dolaze. Sva istraživanja pokazuju da se stvari kreću sada u suprotnom smeru. Mi smo radili upravo zbog rešavanja prevoza između glavnog grada i opštine, i studije izvodljivosti koje nam je radio Saobraćajni fakultet Beograda je pokazala da u toku radnog dana više građana Beograda se kreće u Staru Pazovu nego i Stare Pazove u Beograd. I to je zanimljivo, to je već nekoliko godina prisutno. Veliki broj radnika je iz regiona, ali i iz glavnog grada koji nalazi svoj posao u Stare Pazove. Dobro, Stara Pazova je geografski ovako ima jedan interesantan položaj, pa je, ne znam, i blizina aerodroma, blizina autoputa, to investitorima samim tim zanimljivije. To je jako važno za investitore, da se nalazimo na oba autoputa pored Beograda, jedina opština u Srbiji koja se, sad već imamo i više autoputeva, hvala Bogu. To sam htjela da kažem, sad stvarno izgleda fenomenalno kad se ulazi u Staru Pazovu iz Beograda. Pa mislim na generalno na Srbiju, na našu zemlju, nekada su bila dva strateški, dalje su to jako dva važna puta, možda i najvažnija koridor, odnosno E75 i E70, Zagreb, Beograd i Budimpešta, Beograd. Stara Pazova se nalazi na oba ta autoputa, sada povezana i sa autoputem Miloš Veliki, jako blizu, i tu je i aerodrom, i na kraju krajeva između dva najveća grada u Srbiji, između Beograda i Novog Sada. To je geografski jako važno položaj, ali isto tako ono što je jako važno, što opredeljuje investitore, to je uređene industrijske zone, upravo MTU ili neke te evropske kompanije. Ja vas pitam upravo za tu nemačku kompaniju. Oni upravo zbog toga što je veoma uređena industrijska zona, znači sa kompletnom infrastrukturom, i ja volim to često da kažem i kolegama iz regiona i okruženja, ali i na kraju krajeva iz cele naše zemlje, da je najvažnije urediti industrijsku zonu, da nije važno formirati ni ogromnu ni veliku i malu industrijsku zonu, ali da je komunalno uređena, da ima put, da ima električnu energiju, da ima kanalizaciju, vodu, da to sve bude kako treba, i onda se oni mnogo lakše odluče da dođu u takvu industrijsku zonu nego kad je ona neuređena i kada treba da se ulaže u nju, i kada su oni ti koji treba da ulažu, onda je to mnogo teže. I svi kažu vama lako kod vas, svi investitori. Pa nije lako u toj poziciji doći, to izgleda tako, ali verite, to su i dugi, teški pregovori, i puno mora toga da se učini za velike svetske brendove da oni odluče da nađu svoje mesto. Pa da, oni su dugo tražili lokaciju, oni su zapravo prvo bitno hteli da budu u Staroj Pazovi, kad je bilo u junu, kad su bili pregovori. Pa oni su tražili svoju lokaciju, razgovarali, naravno tu ima Republička vlada i svi oni koji se time bave u našoj zemlji svoj uticaj, ali oni su upravo zbog ovog, o čemu sam malo pre pričao, se odlučili za Staru Pazovu. Geografski položaj, uređena infrastruktura u industrijskoj zoni i mogućnost da grade svoju fabriku bez nekih većih problema. Tu je i uticaj veliki administracije opštinske, koja je jako bitna, jer
mnogo tih nekih detalja i stvari mora da se dovede u... Ali to je sad naravno skraćena procedura, to nije kao nekad zatrajalo, ne znam, danima. To je, ali ta sva dokumentacija, odnosno sve te pripreme, planska dokumentacija uređena, opet se vraćam na industrijske zone, da je to planski sve rešeno, ono čime delatnosti na tim industrijskim zonama koje te firme mogu se bave i tako dalje, niz je tu pitanja, ali to mora da se radi efikasno, jako brzo i investitor mora bude zadovoljan na kraju krajeva. To je ono što donosi konačnu odluku. Da, i pretpostavljam zapošljavanje kada je reč o nemačkoj kompaniji Aviomotora, da i tu... Pa, oni su velika kompanija, u prvoj fazi 400-500 radnika, u nekoj krajnjoj fazi preko 2000 radnika. To je znači ozbiljna fabrika i mislim da kad se priča o toj kompaniji, naši ljudi nisu ni svesni koliko je to velika kompanija, koliko je to gigant, čak na evropskom nivou, u samoj Nemačkoj, kakav je to gigant MTU. Nismo mi još ni svesni, tek kad to sve dođe. Ja često volim da kažem, dolaskom ovakvih kompanija mi obezbeđujemo poslove za nas, za našu decu, ali i za naše unuke i naredna pokolenja, jer to su kompanije koje ne dolaze da ulaže preko 100-200 miliona eura na neki oročeni, kratkoročni period, nego zaista za jedan naredni dugi niz godina i decenija gde će moći svi da nalaze svoje radna mesta. S tim što kažem, to moramo sve da rešimo i po pitanju obrazovanja, škola, moramo da pripremimo radnike za takve kompanije. Evo, predsjednik Vučić je na proleće bio u Belegišu kod vas i najavio da će se graditi put Ruma-Šabac-Loznica. Pa evo, ja bih malo i tome da popričamo. To bi trebalo da bude tako dodatni putni krak ka Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, pa evo danas je i dan Republike Srpske, pa i to da pomenem. Jeste, mislim, zaista predsjednik Vučić i zaista smo ponosni na to, kad je bio u Staroj Pazovi, bio u Belegišu i to je bilo, pogledao je dan ovaj izgrađeni vrtić. U periodu od tada je u Belegišu srušena osnovna škola i počela izgradnja nove osnovne škole. Opet veliki doprinos je dao i predsjednik i zaista mu hvala na tome i hvala mu na puno toga što je učinio za Staru Pazovu. Mogu jednu celu emisiju da pričam samo o tome koliko je razume stvari, koliko je predsjednik Vučić posvećen, koliko je učinio na otvaranju petlje kod Nove Pazove koja je otvorila industrijsku zonu gde upravo dolazi kompanija o kojoj malo pre pričamo. Zaista... Pa i te vrtiće završen koji ste pomenuli, on je i tim povodom bio pomenuo to. Jeste, dugujemo veliku zahvalnost predsjedniku. Ali to je još jedan otvaranje i opet jako je važno to za Staru Pazovu i taj put. Evo videli ste, mi sad radimo put Stari Banovci i Ruma, odnosno to je direktno put koji će povezivati nas Staru Pazovu sa ovim postojećim putem, pa čak i od Stari Banovaca i našeg Podunavlja. To je regionalni put koji će povezivati Staru Pazovu, kažem, i Banovce sa ovim putem o kojoj sam imalo prepomenuo. Naravno, putna infrastruktura je nešto što je jako značajno i što je predsjednik prepoznao i svakavnu čast. Sve ono što se dešava, pričamo stalno i investitorima u radnim mestima i kažem kako sam ja krenuo u svoj, taj neki svoj predsjednički put, da kažem, borbom za radna mesta, za naše građane, i predsjednik Vučić to jako dobro prepoznaje i tu negde sam ga ja razumeo, ja mislim, na tom putu razvoja Srbije, da mora da se stabilizuju opštinski budžeti, da moramo da se ne zadužujemo. Opština Stara Pazova kreditno se nije zadužila za 8 godina, nula je zaduženje kreditno za ovih 8 godina, a zatekli smo opštinu kad moramo uvek i da to se vratimo. Pa je mislim da je bila jedna od ovako... Zaduženih opština, maksimalno kreditno zadužena, i da ne pričamo o tome, to mi onako već degutantno da pričamo non stop o tome. Da, trebalo je dosta vremena da se to reši. Jeste, trebalo je dosta. Celu tu priču znamo, ali ono što je jako važno da napomenem, da Stara Pazova se za ovih 8 godina kreditno nije zadužila, nijedan kredit, nikakav kredit, a evo vidite koliko se razvijamo i koliko radimo i na infrastrukturi i na raznim stvarima. Pomenuo sam izgradnju škole, Novim Banovcima se gradi isto tako, dograđuje, odnosno gradi još jedna škola gde je gotovo na veliku sreću, da je svake godine sve više i više učenika, ne manje nego više. Evo, u toku je izgradnja vijadukta Čortanovci. Do 2021. bi trebalo da bude gotova ta deonica puta i, kako je predsjednik rekao, to bi trebalo da izmeni potpuno ove stvari u Srbiji. Pa će to svakako privući što više investitora? To je što se tiče železnice. To i jeste cilj. Da, železnica isto nama jako važno, moram evo da kažem, ne znam koliko je poznato građane opštine Stara Pazova, ovaj voz koji će biti, koji je...
kako bi rekao, koja svodi u neko novo vreme Beograd Budimpešta, imaće svoju stanicu Stare Pazove. Stara Pazova će imati, znači Beograd, Stara Pazova, Novi Sad, Subotica, Budimpešta, to će biti ta mesta gde će taj voz zaustavljati, što je jako dobro za građane opšte, da će moći da putuju, znači ti, o, tako dalje, mislim od Budimpešta i tako dalje prema Beču i celoj Evropi. I železnički saobraćaj je jako bitan, koji se sad počinje tek svoj razvoj, i što je, opet kažem, predsednik prepoznao, i vlada, i mi na, u nekim segmentima u lokalnoj samoupravi, tu dajemo veliki doprinos za izgradnju te železnice moderne, nove, koji nas, kažem, kako sam rekao, nove, vodi u neko buduće i novo vreme. U novo lepše vreme. Da. Evo, kako ste rekli, rade se i putevi, ali rade se i obdaništa, ne zaboravljaju se i oni najmlađi. 65 miliona dinara, je li tako, je utrošeno za završetak tog obdaništa, koje je stvarno bilo ovako u lošem stanju? To je novo obdanište. To je obdanište koje je izgrađeno potpuno novo. Aha, ja sam mislila da je reč o obnovi, pošto nije, znam da je bilo i... Bilo je i obnove, i dalje ćemo nastaviti. Znate kako, mi smo u razvoju naših mesta i mislim da je to isto jedna velika stvar, da je Stara Pazova se ravnomerno razvijala, da nismo razvijali samo centralna mesta kao što su Stara Pazova, Nova Pazova ili Banovci, Dunav, Banovci, stvari koje su isto u velikoj ekspanziji. Ne smo gledali da i sela kao što su Vojka, Krnješevci, Surduk, Belegiš razvijamo ravnomerno i stvaramo uslove. Ako uzmete selo koje god sada da uzmete, da mi u svakom selu imamo još neki segment, nešto, da recimo uzet ću primer Vojke. Tamo smo uredili, znači ima sportska hala, sređujemo školu, uredili smo groblje, uredili centar sela, radimo vodovodnu mrežu koja nije postojala, i generalno uredili stadion tamo, jako ovako bitan segment sport za jedno selo. I ostalo je sada, planiramo u narednoj godini, uvek se malo zaboravljam na početak je godine. Planiramo u ovoj godini i naredno i da gradimo vrtić, i kad uređena ambulanta, renovirana. Tako da kad se uzme sve to do ovako pogleda, znamo da nam tu treba još da izgradimo vrtić i da stvorimo, znači, jedne uslove za potpuno lagodan život građana tog sela. I da mogu sva deca da... Jeste, isto tako i Belegiš, i Banovci, stari, novi. Zaista se puno radilo na uređenju tih mesta. I da ne zaboravim, uređene su sve crkve, odnosno pravoslavni i drugi hramovi koji postoje, pa zove multinacionalna sredina, gde se vodilo računa i o tom delu, o vernicima, i gde zaista su naši hramovi. Ako samo pomenemo da u ovoj godini treba da završimo, da negde još dva ili tri hrama, da svi hramovi će imati, odnosno crkve, da uprostimo stvari, imati grejanje, što je bilo nezamislivo u nekim prethodnim godinama. Ne samo da budu uređeni, sređeni, nego će imati grejanje, da će daleko komotnije biti za one ljude koji su verski opredeljeni da u tim hramovima provode vreme. Dobro, vi ste i domove zdravlja, ne, još to jeste, je priča stara, dakle, to je, opremili. Jeste, seoske ambulante, to nam je jedna od većih investicija. Pripremamo projektnu dokumentaciju da rekonstrukciju dva doma zdravlja, to je Stara Pazova i Nova Pazova. Oba doma zdravlja nam je u planu da u ovoj godini rekonstruišemo, sada već da dovedemo u jedno bolje stanje. To je, oni su i sada, dosta smo mi tu stvari menjali od opreme i toga, ali sad planujemo jednu generalnu rekonstrukciju oba ova objekta, i to će biti veoma značajna investicija, negde preko milijardu dinara u ovoj godini. O svemu ste mislili, sve ste pokrili, nemam sad ništa da vas pitam, da isprupam sad neko pitanje i da kažem, ali nešto da ne valja sve. Pa ima, sigurno, uvek ima, uvek postoji. Može da se dosta problema reši. Jeste, nastavljamo sa izgradnjom kanalizacije. Mislim da nam je, pored ovih stvari kao što domovi zdravlja, to planiramo da konkurišemo kod Kancelarije za javno ulaganje, pošto Kancelarije za javno ulaganje puno, najviše u stvari, ulaže u školstvo i zdravstvo. Ove smo godine već radimo dve škole sa Kancelarijom za javno ulaganje, koja će negde oko 950 miliona vrednost te dve investicije. Opština je uložila u projektnu dokumentaciju, u plaćanje poreza PDV-a, negde da kažem 20%, a 80% Kancelarija za javno ulaganje ili država, Republika Srbija. Tako da i ove investicije planiramo isto tako sa tom kancelarijom, a to su uređenje dva doma zdravlja i uređenje osnovne škole Pinki i uređenje škole Vojki. To su sada za narednu godinu, odnosno za ovu godinu, i pa i deo naredne, verovatno to se uvek produži malo, jel
To su ogromni poslovi, to će biti značajne investicije. Ono što na čemu će isto tako raditi opština, to je na putnoj infrastrukturi, na čemu već radimo intenzivno i na izgradnji kanalizacije, zamjena vodovodne mreže i to su neke stvari kojima ćemo naravno prvi raditi, odnosno na što ćemo najviše obratiti pažnju, pored onih redovnih problema i stvari koje se dešavaju sigurno toku svake godine. Da se i dalje olakšava, dakle, put, kažem, investitorima da dođu u Staru Pazovu, a to upravo ide preko infrastrukture, drugačije ne može, jedno od drugog ne može. Naravno. Ja pretpostavljam da je ovako jedno baš prija priznanje, izuzetan doprinos zapošljavanju koje je dobila opština Stara Pazova u 2019. godini, ja moram to da pomenem, to je upravo, dakle, dokaz da ono što ste rekli na početku emisije, koliko ljudi ovde zaposleno, da je to neko i prepoznao. Upravo to je zaista jedno veliko priznanje od naše nacionalne službe zapošljavanje, ali poseban doprinos smo dali zaposlenju mladih. Mi smo u programu sa nacionalnom službom već svake godine, u prethodnih 8 godina, da svake godine najmanje 20-30 mladih koji završe više i visoke škole, znači koji završe fakultete, mi finansiramo, kažem, u saradnji sa službom, finansiramo njihovo prvo zapošljenje ili njihovu prvu godinu radnog staža, da uglavnom veliki broj njih ostaje. Znači, preduzetnici se javljaju sa svojim željama da prime te mlade ljude koji su tek završili fakultete, recimo advokati primaju mlade pravnike, mi finansiramo prvi godinu dana njihovog, to je kao neka vrsta pripravničkog, je pripravničkog staža gde oni završavaju taj pripravnički rad godinu dana i opština zajedno sa službom finansira njihove plate tih godinu dana. I to je sada već veliki broj, kažem, svake godine 20-30 takvih mladih visokoobrazovanih, jer primetno je da sada, bar kod nas na opštini, posla za srednje obrazovanje, niže obrazovanje u ovim velikim kompanijama ima i da može da se nađe, a da ovi koji završili su fakultete i to malo teže dolaze do posla, odnosno primetili smo da je najveći broj onih ozbiljnih koji traže posao na birovu za zapošljavanje takvih i kažemo mi smo već, ali to već traje punih 8 godina i sada je to već veliki broj. I veliki broj posle te prve godine i tog pripremničnog staža ostaje. Ostanu, pa zovem, negde jeste cilj, ili tako? Jeste, to jeste cilj. Ostaje ili u tim firmama ili već nađe svoj posao na nekom drugom mestu, ali ostaje uglavnom, ostaju da žive ovde. Sad moram da vas pitam malo i za nacionalne položene manjina u Staroj Pazovi, procentualno je tako najviše Slovaka, to znamo ovde i oni žive u ovako jednom vrlo prijateljskom okruženju i sa Srbima i sa ostalim nacionalnim manjinama, da nema tu nekih problema. Evo sada je i gospođa Libuška Lakatoš iz Stare Pazove, predsjednik nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine, pa... Pa, Slovačka nacionalna manjina ne jeste isto tako i Hrvatska nacionalna manjina u Golubincima, na ovim Banovcima, posebno u Golubincima. Mislim da mi tu jako obraćamo pažnju, da su to jako dobri odnosni. Prosto mislim da bi to moglo bude za primjer. Da zaista nema nikakvih problema. Tako kažu i Slovaci s kojima sam ja pričala ovdje. Tako da ste u pravu. Jako mi je drago zbog toga, zaista vodimo računa i mislim da je to normalna stvar, da treba da prevaziđamo sve to. I što se dešavalo i sve ono što je ružno i da treba da prosto... Ali to su zapriteljska naroda, nema tu neka... Pa jeste, to je i na državnom nivou, ali kažem, opet povlačim i hrvatska zajednica koja ima jako... Koja je jako... Kada govorimo o njima, da. Isto tako, koji su jako, kako bih rekao, organizovani, imaju svoj kulturni život, a uvek volim da istaknem da oni podstiču i većinsku narod, većinsku zajednicu srpsku, da se i oni onda bave kulturom i tako dalje, da prosto to kao jedno zdravo takmičenje, da to funkcioniše jako dobro. Ja sam jako zadovoljen kako to funkcioniše u Staroj Pazovi. Pa evo sad smo vidjeli kad govorite o tome da treba ljudi da budu zajedno, bez obzira da se zaborave ti neki prethodni sukobi, vidjeli smo upravo na primjeru Crne Gore i na ovom spornom zakonu koji je baš danas komentarisala i ministarka građevinarstva. Prosto tu su negde ljudi, nebitno koje, da kažem, vere i nacije su negde bili zajedno sa Srbima u tom trenutku. Pa evo da prokomentarišem, prosto moramo i to, jer to je nešto što se tiče svih nas. Pa to je jasno, koliko ja pratim iz medija, naravno to i nije negde moj posao, ali jako jedan loš primjer, jedan lošeg zakona koji je gotovo i neprimenjiv. Vidjet ćemo kako će to sve završiti, ali kažem opet na uštrb srpskog naroda, što je zaista negde neshvatljivo da više
više Srbi nemaju mira ni jednom delu gde žive. Da. Nadamo se da će jednom dolo se prevaziđe jednom veoma dobrom spoljnom politikom predsednika Vučića, kako ja to vidim, izuzetno dobrom, gde stvara uslove za jedan normalizaciju odnosa, gde ne doliva ulje na vatru, kako to mnogi su spremni da kažu, nego vodi računa da sve to stabilizuje jednom mudrom politikom. Nadam se i verujem i u njega i oko ovog problema da će naći način da sa bratskim narodom u Crnoj Gori, što je jako ružno, što je poseban još teret ovako za sve nas, prosto neverovatno da jedan narod koji je iste vere, isto priča, isto govori, isto, da, i sada stvaramo tu jedan... Prosto ne možete verovati da se to više ne gledate one slike. Da, jako je opasno, tenzije su velike, ali nadam se, kažem, u izuzetnu politiku spoljnu predsednika Vučića da će on uspeti to sve da dovede u stanje, da se to prevaziđe, i nadam se i da će crnogorske vlasti shvatiti da su napravile grešku. I zašto je problem kad se pogreši priznati, pa reći, eto, pogrešili smo, nije to trebalo tako da izgleda, izmeniti nešto u tom zakonu, ne znam već šta, ali ovaj zakon je neodrživ, jednostavno... Ja sam samo htjela da čujem vaš stav, tako da, hvala vam što ste prokomentarisali. Svakako, predsjednik Vučić je u Istanbulu, jedna lepa vest iz Istanbula, bio na otvaranju deonice Turskog toka, i to je nešto, kako on rekao, što će izmeniti potpuno sliku Srbije. A evo, i to je, mislim, vredno pomena i da se prokomentariše i taj događaj. Naravno, mi kao opština smo veoma, opština Stara Pazova je gasifikovana. Sva naselja su gasifikovane i mi svi, naši građani, uglavnom kao energiju, uglavnom u velikoj meri koriste gas. Jer za nas je to jako važno i radujemo se jako da to će stabilizovati i sigurno obezbediti dovoljno energentna za naredne godine, i to je jako važno. Opet podlačim, Stara Pazova je gasifikovana totalno, tako da sve jako je važno. Jer ne znam šta bi se desilo kad ne bi bilo dovoljno gasa za nekom narednom periodu, to bi izazvalo velike probleme i našoj opštini, naravno. I evo, da privodimo kraju emisiju, da pitam i za izbore. Ne znam da li će biti 26. april ili maj, još uvek, ne znam, tačan datum, ali vi ste u velikoj kampanji. Pa jeste, mi se spremamo, naravno. Polako sabiramo svoje redove, gledamo gde smo, šta smo, koliko smo, pripremamo ono što treba da građane podsjetimo. Građani su često u situaciji da zaborave ono što je i normalno, što ne zameram, ali mi smo ti koji treba da ih podsjetimo šta smo uradili, upravo ovo o čemu smo pričali, šta je to bilo pre dolaska Srpske napredne stranke na vlast, kako je sada i koliko mi vodimo računa o svakom segmentu života na našoj opštini, tako je što tiče Republike i predsednik Vučić. I mislim da mi koji smo na lokalnom nivou imamo samo jednu priliku da se ugledamo na predsednika i da pratimo njegov rad i da to prenesemo u malom na naše sredine, i da onda nema nikakve probleme. Dok opozicija najavljuje bojkot, dok fabrikuju nekakve afere izmišljene, pa onda napadaju predsednika i njegovu porodicu, ono što standardno rade stalno, ne samo sada pred kampanju, pa me zanima kako vi mislite da će rezultat na kraju biti? Da vam kažem, to je smešno. Bojkot, očigledno više i vrapci na grani znaju da nemaju način da izađu na izbore, znaju da će napraviti jako loš rezultat, i onda ista je situacija kakva je u celoj zemlji, takva je i u Pazovi. Znači, te stranke koje se odlučuju na bojkot, kod opozicione predvođene tim svojim liderima koji su da prosto čovjek ne može, da jednostavno nemaju načina da građane ubede da bi glasali za njih. I onda to je jedini način, jedini razlog da se odlučuje na bojkot, zato što na izborima verujem da ne bi osvojili. Pitanje koliko, ako svi zajedno jedva prelaze cenzus, a kad bi izlazili na izbore, sigurno bi se i podelili oko mesta na listama, pa ne bi se nikad dogovorili, ja sam prosto siguran u to, jer onda treba svako da nađe od tih liderčića svoje mesto na toj nekoj listi, tako da tu dogovora ne bi bilo. Kada bi se tek tu usitnili, onda verovatno veliki broj njih ne bi ni prošao cenzus. I govorim i na, što se tiče ono što predsjednika Vučića porodicu napadaju, zaista to više nema smisla, pogotovo brata Andreja koji je često i dolazi u Staru Pazovu i koji je izuzetno
raspoložen i da pomogne i to je jedna sramota i mislim da prosto i građani više znaju, pogotovo oni ljudi koji ga sretnu, a svedok sam toga i bio sam često prisutan, kad ga ljudi sretnu i upoznaju koliko je čovjek normalan i koliko je spreman da izađe suzre da pomogne i da sve te laži više i nemaju nekog efekta. Ja sam toga stava i mišljenja. Vi ste jednom prilikom rekli da je on, predsjednik Vučić bio potpuno isti kao i danas, tako i pre, ne znam, 2012. periodu kad dolazi u Staru Pazu je bio jako prirodan. Jeste, ja sam i rekao i večeras i tada sećam ga se i u vreme kad se formirala Napredna stranka i sećam ga se kad je dolazi, sećam se sve ono što smo se mi obraćali kao problem, koliko je jednostavan i koliko je uvek shvatio problem. A koliko recimo neke velike stvari na državnom nivou, naravno male stvari, a opet ću reći za tu petlju kod Nove Paze, isključenje sa autoputa Beograd-Novi Sad, koja je najviše doprinala razvoju privrede u Staroj Pazovi i dolasku svih investitora, koliko je čovjek razumeo, samo u jednom momentu je to video, sagledao i odmah je razumeo i dao veliki doprinos i puno vam pomogao da se to realizuje, da to izgradimo i da onda tu dođu i Lidl, i Deleuze, i MTU, i Čoke, i sve te velike kompanije, Put inženjeri, više ne znamo, koje su tu došle u taj deo industrijske zone, to je novo formirana industrijska zona kod nas, četvrta zona koja je sada i naj, mislim da je jedna od najinteresantnijih u cijeloj našoj zemlji. I očekujete li apsolutnu pobjedu na predstavljivim izborima? Naravno, očekujemo da ćemo osvojiti preko 50% glasova i da će u Staroj Pazovi izaći više od 55% birača na ove izbore, što je potpuno, kažem, pričali smo malo pre o tom bojkotu, zato i pominjem ovo, ali mislim da je to smešno više, da je svima jasno da taj bojkot neće imati nikakav značaj. Ja razlog bojkota, ono što smo rekli, jednostavno nema rezultata i onda je bolje pokušati reći neću da izađem nego se obrukati na tim izborima. Hvala puno što ste bili gost emisije Komentar. Mi se vidimo uskoro pa ćemo da pričamo još malo o izborima. Naravno, hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili učera sa mnom. Prijatno večer.